Ok. Ajde pogledamo ovaj USB zajedno. Ajde pogledamo to na Crotch Camu. Ovaj USB, ja mislim da se zove Go Data Traveler. Ja mislim da ima 8 GB, ovako otprilike izgleda. Ova kamerica samo je... Ajde. Tako, baš volim kad si mutna. Obožavam. Kako sad neće. Evo. Ok. Svakako kad se prikači na računar, laptop šta je god, ne može da se očita, ništa se ne dešava, pa ajde da pogledamo zajedno. Prebacit ćemo na mikroskop da vidimo šta se dešava, da i vi možete detaljnije da vidite. Ok. Ne vidim ništa detaljno da je nešto oštećeno, malo je prljav. Pinovi mi izgledaju ok. Da samo očistimo ove kontakte da vidimo da li je možda neki pin oštećen, pošto je došao bez kućišta onoga plastičnog. Vlasnik je rekao da je skinuo proba da vidi šta i onda nije mogao da vrati, pokidala se plastika i nakon toga je bacio. Ovo što stavljam je izopropil alkohol, samo da očistimo kontakte, da od ove prašine i šta god je na njemu, da bi mogao lakše da utvrdim da li je neki vod ili nešto ovde oštećeno. Tako da ovde ulazi, ajde da vam objasnim ovako. Znači, ajde da pogodimo da je, ovo je VCC, što bi bilo, mislim, 5 V, ali uzmemo unimetar da stavimo na beep mod. Samo da ih otpetljamo. Ok. Ova armatura će sigurno biti zemlja, uvek jeste, tako da nju možete koristiti kao test point. Ok, to je zemlja, ili to jest ground. Nekad ću da koristim termine na engleskom, lakše mi je, i lakše će i vama biti da naučite neke te termine, jer ako ikad nešto tražite, naći ćete vrlo malo informacije na srpskom, možda po nekim starim forumima, ali bolje je na engleskom, tako da kad nešto kažem, ako niste razumeli, pišite u komentarima pa ću vam objasniti ili možda u sljedećem klipu. Tako da, šta radimo ovde? Ovde testiramo da vidimo da li na ploči možda ima kratak spoj. Ako je ovo zemlja, ovaj prvi pin je isto zemlja, so ground, a ovo je VCC, znači ovde treba da dođe 5 V. Znači, nije kratak spoj. Ovo je, ja mislim, data 0 i data 1, tako da nema ni tu, ništa ok. Ovako, ništa, ok. Sada možemo da stavimo crvenu pipalicu na zemlju i da idemo random da vidimo ove kondenzatore keramičke, da vidimo da li je neki možda ima kratak spoj na zemlju. Znači, ako bipira na jednu stranu, to je ok, zato što jedna strana je uvek zemlja, a druga ne bi trebalo da bude, tako da je ok, to je ok. Izgleda malčice dodgy, ne znam li vidite. Ok je. Znači, odavde ulazi 5 V i ide kroz ovaj mikrokontroler, integrisana kola, a ovde je memorijski čip, ovde se u stvari nalazi sva informacija, to jest slike u ovom slučaju. Tako da ja ne vidim ovde nešto da je loše. Daj da vidimo samo pinove iznutra, da li nisu oštećeni. Ne. Nisu. Malo prljevi, ali ne bi trebao da bude razlog zašto ne radi. Ali ne znam koliko se sad vidi na svetlu.
Možda ovako, evo ovako, vidi se. Znači, meni je ovo odmah iskočilo, ova linijica ovde. Znači, ja pretpostavljam šta se ovde desilo, jeste da vlasnik je, ili neko drugi, pretpostavljam, savio ovaj deo jednog momenta i da je u stvari problem nije uopšte na ploči, nego je problem u konektoru. Da, to meni vrlo sumnjivo izgleda. Da, ovdje ima pukotina, ta pukotina ne izgleda fabrička. Ovdje su pinovi. Pa ja vidim problem. Ne znam jel vi vidite problem, ajde da uvećamo još više pa da vidimo da li će se pokupiti na ovaj, da li će vidjeti kamera. Vidite to je mikro pukotina u nožicama. Znači šta ja pretpostavljam da se desilo je, ovo je palo, iskrivilo se, sad ću ja da iskrivim na ovu stranu svakako da bi potvrdio ovo što je moja trenutna sumnja. I da pogledamo opet. Pa da, jest. Vidite da su svi pinovi pokidani na pola. Znači i ground i VCC, VCC ti je plus, ground ti je nula. Ove dva srednja pina su također pukla. Ok. Relativno će biti ovo brzo. Prvo ćemo, ja mislim da ovo odlemimo. Nemamo ovakav konektor, tako da svakako vlasniku nije bitan ovaj sad USB flash, nego su bitni podaci, tako da nije cilj ovdje da ga omogućimo da radi, da ga vratimo u prvobitno stanje, nego samo da povučemo podatke, tako da u ovom slučaju ću samo da skinem ovaj USB konektor, da napravim žičice koje idu od samog konektora na ploču i valjda će tada da radi, tako da ajmo to da uradimo. Spalimo, kako se zove, lemilicu. Krenit ćemo na ovu orijentaciju. Da, ok. Prvu stvar što ćemo da uradimo jeste da bi što manje izležavao ovaj čip, mikrokontroler i ovaj memorijski čip na ovoj strani. Koristit ćemo low melt LEM. Ne volim da ga zovem kalaj zato što nije samo kalaj. Kalaj generalno je bezolovni kalaj. Kad ima olovo onda se zove LEM, ali možda će me neko ispraviti, mislim nema ni veze. Ok, dodajemo flux na ova dva pina. Koristit ćemo low melt ili nisko, kako se to prevede? Nisko topljujući lem. Tu ima specifičan jedna mešavina metala koji mislim da se zove bizmut. I on kad se doda, onda njegova temperatura za lemljenje je neki 100 stepeni, tako da on izgleda isto ko i žica za lemljenje, to je kalaj, evo ga tu, a ovo je on, malo deblji. Sad cilj ove žice prve jeste da spustimo nivo temperaturu lema, da se ne mora, izvinjam se, da se ne mora zagrejavati sve toliko, nego da se zagreje do nekih 150-200 stepeni, tako da čekaj da vam sklonim ovo da vidite lakše, clean, ovako. Ok. Znači ovoga treba bukvalno samo jako malo, znači dosta. Sad se drži da bi ovaj stari lem upio unutra, da bi lakše skinili ove nožice. Ok.
okej. Samo malo da očistim ovu stranu, da ne izlepim celi sto sa alkoholom. To je okej. Malo ćemo... Mada ne moram da skidam ove zato što su one otkinute, tako da je to okej. Okej. Sada palimo duvaljku. Da skinemo. Onda ne znam kako ću ovo sa dve ruke. U stvari sa jednom rukom. Ne su mi mala klještica. Evo su. Ovo bukvalno samo stavljam kao tag da mi ne beži ovaj konektor. Beži mi, ne mogu ovako. Ajde. Evo. Okej. Okej, USB port je skinut. I jeste, ova nožice su tu. Ok, što ćemo sada da uradimo? Ima jedno 200 stepeni i sad sam ga pipnuo. Vratimo se vamo. Ok, sad kad smo skinuli port, sad treba da zalemimo samo ova 4 pina koje ne vidite. Još uvijek je vrelo. Znači, treba da samo zalemimo džampre žice, ova nožica tu, ova nožica tu, ova nožica tu i ova nožica tu. Ove nožice ne moramo zato što su one samo pridržavaju taj port, tako da ajmo to da brzo uradimo, da završimo i da krenem sa drugim popravkama. Ok. Koristi se ovaj, barem ja koristim, 34 AWG Remington se zove žica ili jumper wire. U stvari je to bakar žica, ali je lakirana. Tako da ako se dodirnu žičice, ne bi trebalo da napravi kratak spoj tokom korišćenja ovog porta što ćemo sada da matrikukišemo. Ajde, zatvori ovo, ne mogu da zatvorim. Evo ga. Ok. Ajde da vam pokažem koliko je mala ova žica da upored. Evo je. Tako izgleda. To je jumper wire. Ako ga nekoga interesuje. Evo je ovako. Sklonimo mikroskop. 34 AWG Remington Industries. Verujte mi, jednom kad kupite ovu rolnu, ili kako se već kaže na srpskom, trajeće vam, ja mislim da ćete doživjeti i preko 100 godina. Tako da, ajde da se vratimo ovamo na scope. Ne treba mi nešto sad pretjerano dugačke ove žičice, ali idemo 1, 2, 3, 4, ok. Da ugasim ove notifikacije koje probijaju uši. Ok. To će biti prilike to. Evo da pogledate, sklonit ću ih, isekao sam ih.
Znači, četiri parčeta žica smo isekli, sad ćemo da ih zalemimo za ploču i za konektor i to bi trebalo da bude to. Idemo jednu po jednu, samo da podesim da i vi vidite. Ok, pre što uopšte zalimam, pošto ona lakirana žica mora da se uradi nešto što se zove tinning, to jeste da se kalaj prenese i zalepi za žicu. Ako se to ne uradi, nećete moći da zalemite nikako, tako da pokazat ću vam sve kako to izgleda. Znači, prvo ćemo da pripremimo ove nožice, ili kako bi se reklo na srpskom, na engleskom se zovu pads, da ih pripremimo, tako što ćemo dodati lem sa olovom. Ja ne koristim lem bez olova, zato što je užasno teško s njim raditi. A svi tvrde da je kao zdraviji, mada kad se naudišeš i ovih izduvnih gasova, nisu izduvni gasovi, mislim ovaj dim što izlazi kad sagoreva flaks, onda zna da bude zeznut. Ok, excellent. Izgleda bolje nego fabrički. Ok, idemo brzo. Ok, da bi se pripremila sada ova žica, malo je zeznuto da se ona zalemi direktno ovde, zato što ima onaj, kako se zove, malo pre sam rekao, stavi mi mozak, lakirana je. Sad da bi se skinuo taj sloj laka, stavite lema na lemilicu i onda naslonite nju ovako i dok ne se gori. Vidite sad razliku kako je jedan deo žut, gde je lak, a gde je kalaj se primi na žicu. To želimo na svakom kraju. Tako da je sad taj kraj ok. Ajmo da uradimo drugi kraj. Ok. Vidite. Ne, to je već taj isti kraj. Zaznuo sam se. Ajmo ga okrenuti ovako. Dok ne se gori. Cool. To je to. Idemo. Prva žica. Ne znam koliko vidite, pa moram stalno da gledam gore dole. Ta žica je spremna. Ajmo sledeća. Ok. Ova žica. To je ok. Pinceta mi se klizne s vremena na vreme. Ok. Izvinite ako ne vidite, zato što ja što vidim kroz mikroskop nije baš u istom uglu, pa onda moram da proverim na ekran da vidim da vi vidite šta ja vidim. Tako da nekad se izvinjam ako ne vidite. To je ok. Zadnja žica se sprema vamo. Super. Jer pazite, spašavanje podataka sa bilo kog uređaja, da li je to hard disk, flash media, da li je telefon, idite pogledajte laboratorije koje se bave ovim poslom i ekskluzivno samo spašavanjem podataka, naplatit će oko 20-30 hiljada za ovako nešto, tako da ja znatno manje ne plaćujem. Rekao mi jedan prijatelj da su mi cene bukvalno kao iz Nigerije. Šta god to značilo. Ajde da pripremimo ovaj konektor pre što sad zalimimo sve. Tako što ćemo staviti malo flaks ili flux na svaki pen. Ok. I sad moramo da dodamo lema na svaku nožicu da bi primio onu žičicu lepo. I pazite, cilj jeste kad se lemi, malo ću udaljiti da vidite, da se nikad lemilica ne drži pretežno dugo na bilo kom spoju gde se lemi. Znači vrlo kratko, doda se možda malo lema ovde, gotovo.
Gotovo. Gotovo. Gotovo. To je to. Ok. Sada ćemo sve to krenuti nekako... S kojom ću rukom to da radim? S levom, desnom. Jaj. Ne, s desnom ću. Ok. Moram da pozicioniram ove žičice. Pokazat ću vam kad zalemim, onda ćete shvatiti šta pričam pošto ne može sve da stane u isti kadar, zato što ovo je jako sitno, a žice su tanje nego ljudska kosa, tako da... zaboravio sam da pripremim ove krajeve. Malo pre sam to objašnjavao i zaboravio sam. Mora da sagori ovaj deo. Ne vidim. Ok. Ajde sada da i vi lakše vidite. Opet dodajemo flaks. Zašto? Zato što bez flaks ne možeš da lemiš. Eto zašto. Ok, prva žičica ide brzo, to je to. Jaj, kako neko stalno šalje poruke. Čekaj da nisam se zeznao koja je. Za malo. Znači, ova. Tu. Ova. Tu. I ova zadnja. To je top. Super, to je to. Ok, da vidite kako samo izgleda, da očistimo malo ovo sto sa alkoholom. Izgleda dženki. Sam ja zeznuo ovo. Sad ne vidim ni ja. Nisam. Samo mi se učinilo da nije. Ok, evo ga, ovo je taj original konektor. Žice ide na svoje pozicije ovde. Flaks može da se očisti, a i ne mora u ovom slučaju, zato što samo nas interesuje da li ćemo sada da uspemo da prikačimo za računare, da vidimo da li će da prepozna ovaj USB. Držimo očpalčeve za ovoga vlasnika. Čujem da ima puno slika na njemu. Ja nisam ništa čuo. Zbog? Ne, definitivno nisam. A to je možda zbog ovog kabla. Ovaj kabel zna da me zeza. Probat ćemo direktno u računar. Zašto? To je sve okej. Moguće zato što nema zemlju. Da, zato ni neće. Zeznio sam, treba mi peta žičica. U stvari, da li može ovako? Ne, neću da savijam. Gde sam stavio? Brzo, ajde. Zaboravio sam zemlju. Without ground, bez zemlje, neće da radi. Ok.
Ajde, vraćamo se na Microscope Scam. Gde mi je lemžica, ne vidim je. Evo je. Sklonimo ovo. Pripremimo žicu. To je jedan kraj. Drugi kraj. Sada ćemo da zalimimo bukvalno jedan deo ovde. Nebitno je gde, zato što će ići svakako, to je okej, svakako na nožicu, a ovo je sve zemlje, tako da nebitno gde ide. To je okej. I sada ćemo da zalimimo vamo. To bi trebalo sad biti to. Ako sada ne radi, onda sjajno. Još uvek ništa. Zašto još uvek ništa? Da li je vod negde Ok, treba nam je da upalimo unimetar i da ga stavimo na voltažu. Mada mi se aplikacija nešto zaustavila. Idemo iz početka. Pali se. Evo ga. Ako pogledate sad na levu stranu ispod multimetra, da izmerimo šta tačno izlazi iz ovog konektora, da li ima struju ili nema. Šta je tu? Ništa. Ne, ovo skakuć. Aha, imamo 5. Dobro, 5. Ovo je ground isto. Data. Trebalo bi da radi. Ok. A vamo? Ok, držimo tamo. Ovde. Ali imamo 5? Nemamo 5. Zašto nema 5? Ovde ima 5. Sam ja ovo napakao? Dobro, i to što dešava. Toše. Ne. Ovo je okej. Ovo je okej, ima 5. Ovde. Ništa. Ništa. 3,3, to je tačno. Zašto se ne pališ? Ovdje idemo za 1,8, to je okej. Ovdje je 5, to je okej. A zašto onda mi to ne vidimo? Ne, vrlo čudno ovo, jer imamo 5 volti, ali on se ne učitava. Zašto? Zašto mi to radiš? Ne vidim da je aplikacija OBS. Evo ga. Ne vidimo ovdje da li je nešto oštećeno. Nije, to izgleda okej. To je sve okej.
Daj da probamo beep test još jednom. Ovo je zemlja. Zemlja. To je okej. Nijedan nije u kratkom spoju. Onda šta te sprečava da radiš? Onda pogledamo izbliza. Ovo mi deluje sve okej. I ovi pinovi izgledaju okej. Ništa nije oštećeno. What the ok, otiću još jednom preko ovih pinova zato što mi je možda konekcija loša, ali nema razloga zašto ne radi. Sklonimo tebe. Burn. To je okej. To je okej. To je okej. I to je okej. To je okej. Okej. Ne, definitivno ja ovdje nisam. Nešto što. Ne, ajde da ga odvijemo možda. Ne vidite. Ajmo crotch cam. Ok. Ne dodiruje. Ne dodiruje. I ne dodiruje. To bi trebalo biti to. Why? Why? You should be working. Ovdje mene nešto zeza. Čekaj da probam drugi port samo na računaru. Ovo mi je jako čudno, nema razloga što ne radi. Interesantno. Vraćamo se ispod ovoga još jednom sam da provjerim ove pinove, ali sad stvarno me... Da, kako da vidite vi. Ovi su... Okej. I ovi su okej. Da li je nešto otpalo tokom grejanja? D1 resistor. No, it's fine. Bukvalno nema razloga zašto ovo ne radi. Sem ako ovaj mikrokontroler crkao. Jaj, koja je glava bolja. Čekaj još jednom ovdje da probam. Ako da vidite. I da vratimo na display da vidite što je ovdje ima.
Nećemo beep mode, hoćemo voltage mode. So ground. What am I doing? Scope. Okay. Ground plus. Da, dobro je. Ovo je plus. Zašto je ovo opet stalo? Ovo mi se opet zabagovalo ovaj... Kako se zove? Multimetar. Ili unimetar. Evo ga. Ok. Znači minus i plus 5. 0, to je ok. 3.3, ok. Ok. Šta ga sprečava da se upali? Čekaj da mi očistim, ne vidim od fluksa ovoga. Zagrevam štampanu ploču da se lakše očisti. Ne vidim problem uopšte, nije ni jedan vod oštećen, niti pravi bilo gde kratak spoj, niti bilo šta. Ne. Da dignemo i ovu. Mada ne vjerujem da je to. To je okej. Ovo je sve zemlje, to je okej. Šta mu sprečava da pročita ove podatke? Ne znam. Vidite direkt ovdje. Preći ću ove pinove isto jedan, zato što su mi sumnjivo, kako da su prljave, nisu prljave, ne znam, ne verujem im, idemo redom, svaki pin da uradimo, od ovog kontrolera, da vidimo li će to da proradi. Ne sme da ostane most kao što sam sada napravio. Ja, kako uporno me nervira ovaj most. Evo ga. Ajde. Ja, kako me nervi... Evo ga.
iskreno ne znam da li će da uspe. Ako ne uspe, neću više da trošim puno vremena na njega, zato što imam drugi stvari da radim. On je jedina stvar i ne možemo da provedemo sad previše vremena na svaku stvar, zato što ima mnogo stvari za popravku. Kao što bi se na engleskom reklo, time is money. Primetio sam da ova nožica nije ni konektovana, ali zato što je fabrički tako. Ta. Ova. To je okej, ta nije ni fabrički privezana za bilo koju nožicu. Ne, to izgleda okej. Ajmo sada. Opet ništa. Ne, that's fine. Mislio sam ove nožice isto da pređem, ali mislim da nema potrebe. Sem što su samo aljkave i prljave. Ajde, ništa, ne košta da uradim brzo to. Dalje ću da vidite. Imamo way too much. Previše ovoga. Zato toliko veliki most ovde. Yeah. From good to worse. Ok. Sad zato što neće ovaj kalend da se skine ili lem, još treba flaksa. Uzet ćemo platenicu. Ili to je, zove se wick. We'll wick it away. Ne treba nam puno. Wick je samo ovaj pletena bakarna žičica. Jaj, ovo je vrelo. Ok. Ovo se produžilo, nisam očekivao, mislio sam da će biti brže. Ali ja malo preosjetio da je usijan, da nije on crkao. Moguće i to. Šta ti ne da radiš?
Uopšte nebitno kao oni dodiruju, zato što su već lakirane, tako da nema tu šta da sad pravi katak spoji, već bi ga vidio na unimetru. Ali zašto se to toliko greje? Što radim? Pipam ga sada sa prstom da vidim šta se to toliko ugrejalo zadnji put. Znači, ovo je totalno čudno što ne može. Ovo je 5. Ok. 0. Yeah, it's 0. 3.3. Good. 3.3, good. 5. Dobro, 4.6. Ok. Iskreno neću više ni da trošim puno vremena na ovo. Ovo nema razloga što nije uspelo. Sem ako je već oštećen kontroler ili memorijski čip. Ne. Ništa ne detektuje. Ama ništa. Sem. Ne, nemoguće. To ide tako. Nije sem. Jaj. Evo ga. Ovo je bila super prilika da i vi vidite kako se neko iskusan koji radi ovo već godinama zezne. Jaj. I baš za prvu epizodu. Da vam objasnim šta se desilo. Zašto ga ne čita? Pa zato što su ovi pinovi, kao što sam u startu već rekao, oni nisu puknute ovde, one su puknute unutra. Znači moram da prespojim ovo vamo. Jaj. To vam je znak da svako pravi greške. Svako. Tu je problem. Jaj, koji si. Dobro, nema veze. Ajde sad da završimo ovo brzo. Verujem da će da radi. Kako ću prvo? Daj da stavimo malo ovako flaks. Ajde se kladimo da radi. Kako da okrenem da vi vidite šta radim? Ovo je malo komplikovano. Čekajte da naštelujem. Tako. Ok. Prvo ću staviti malo lema na lemilicu i očistiti je. Ok. Tako. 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 Ne znam, niste vidjeli sad kako sam to uradio, ali nema ni veze. Ok. Sada ćemo da preselimo svaki pin nazad ovdje zato što je tu pukotina. Ja ne mogu da verujem da to da to nisam primetio. Eto, onda tako provedete vreme
Gledajte, totalno pogrešni smer, ova nula mi ne treba, nju mogu da skinem, samo mi smeta. Ok. Ajde ovako. Skidamo ovaj pin i idemo direktno ovde. Jaj, sitno, malo, zeznuto. Tako. Sad sklonimo tu žicu ovde. Da ne pobrkamo. Skidamo odavde i idemo. To je dovoljno. Jel mutno? Jeste mutno je. Ne mogu ovo da ištelujem da vi vidite u isto vreme zato što stalno pomeram, a sad žurim da bi ovo završio zato što je već previše vremena sam proveo. Skidamo to. Tu. I ovu zadnju. Get off. Get off. Tu. Pokazat ću vam sad kako izgleda. Nekad kad svetlo ne može da uđe u rupice i to, onda se ne primećuje šta je urađeno. Evo šta je urađeno. Wow, that looks like brand new. Pazite, ovo, kao što sam rekao u početku, ovo su jako sitne, pipljive stvari. Žice su, evo da vidite, Mikem, evo žičice. Znači, jako je sitna, ko kos. I sad je nema. Moment istine. Hoće li da radi? Ajde da vidimo da li će da se čuje. Ne. Jel me zezaš? Ne kapiram. Se neka odlemila? Nije. Blokirala se ova kamera. Jaj, kako sve želi da se pokvari sad na prvoj epizodi. Nema ni veze. Aha! Samo da vratimo zašto sad Kročke mi je prestao da radi. Za neki razlog baguje ove kamere, sve nekad radi, nekad ne radi. Ajde sad ćemo upaliti opet. Naravno ona sad neće da se upali. Nije ni bitno. Meni je bitno da ako upalim Explorer, tada izgleda to sve slike. Neću da ih otvaram sad neću da ih otvaram sad tokom ovog snimanja, ipak to su njegove slike, tako da to bi bilo to. Nemojte da žurite, sada ću brzo da napravim backup, kopiju podataka, pa da stavimo na drugi flash drive, vratimo klijentu i valjda će biti zadovoljan što je sve sad spašeno. Naravno ja ću da proverim integritet ovih slika na USB-u da vidim da li su ok. Imam već odobrenje da ih pregledam, ne prečistim. Tako da to je to, nadam se da vam je ovo bilo interesantno, biće još mnogo toga, ovo je tek prva epizoda, šta god smatram da je zanimljivo i od koristi, ovaj ću snimiti, pogotovo sviđa mi se zato što ovo nije išlo baš po planu, po PS-u, ali nema ni veze, to je samo jedan dobar znak da svako može da napravi grešku, nema veze, ako ste napravili grešku, bitno je da ste prepoznali, ispravili i popravili tu stvar koju ste već namenili da popravite. Tako da, hvala vam što ste gledali i vidimo se u sljedećoj epizodi.
i zapamtite pamet u glavu, alat u ruke i aj ćao.